Počela je nova školska godina prošle nedelje. Učenici u Pirotskom okrugu za sada su u školskim klupama i kako se odvija školska godina i kako će se odvijati, sve to zavisi i ove godine od aktuelne epidemiološke situacije. Prvi put u klupe Pirotske gimnazije Sela je generacija učenika posebnih sposobnosti za audio i vizualnu umetnost. Direktorka, hvala vam najpre na vremenu za ovaj razgovor. Koliko je učenika u novom odeljenju? U novom odeljenju, specijalizovanom odeljenju za učenike sa posebnim sposobnostima za scenske, audio-vizualne umetnosti je 15 učenika. Njih je 21 položilo prijemni ispit, međutim, kada su se prijavljivali posle polaganja završnog ispita, šestoro njih je ipak otišlo na društveno-jezički smer. Dakle, i oni su učenici naše škole, samo na drugom smeru. Kakav je program ovog novog odeljenja? Još jedno specijalizovano odeljenje i vaša škola je jedna od, čini mi se, svega šest u Srbiji u kojima je ovo odeljenje prvi put ove godine otvoreno u našoj zemlji. Prošle godine su četiri škole dobile ovo odeljenje, ove godine Niška gimnazija Stevan Sremac i naša gimnazija i veoma smo srećni zbog toga. Program, nastavni plan i program veoma je sličan nastavnom planu i programu za društveno-jezički smer što se tiče opšte obrazovnih predmeta. Jedino što ovo odeljenje ima dva stručna predmeta, to su scenske umetnosti i audio-vizualne umetnosti. U prvom razredu ovi predmeti su zastupljeni sa jednim časom teorije i jednim časom vežbi, a kako budu bili viši razred, bit će jedan čas teorije, a povećava se broj vežbi. Vrlo interesantni i kreativni predmeti. Deca su veoma zadovoljna, prvi su utisci njihovi veoma pozitivni i njih i njihovih roditelja. Inače, da kažem, generalno gledano, i sami znate, naša škola je još uvek u zelenoj zoni, kao i naš grad i ostale škole u gradu, i veoma smo zadovoljni. Prosto, deci je mesto u školi. Veliko je zadovoljstvo i radost i kod učenika i kod profesora, što su najzad posle više od godinu dana svi u holu škole, u odeljenjima, obe grupe, druže se, naravno uz poštovanje svih epidemioloških mera, onako kako nam je naloženo stručnim uputstvom od strane ministarstva. Pomenuli ste sada stručne, da kažemo, predmete za ovo odeljenje, to znači da imate i nove kolege u školi. Tako je, imamo nove kolege, scenske umetnosti predaje Danica Mitić-Glumica, a audio-vizualne umetnosti Marko Filipović, dizajner zvuka. Evo, da čujemo odmah utiske nekih od đaka novog odeljenja. Evo šta su nam rekli posle nedelju dana provedenih u srednjoj školi. Gluma, muzika, pevanje, to je nešto što me privlači. I kakvi su ti prvi utisci? Pa, jako sam zadovoljan, profesori su dobri, škola mi se sviđa. Interesantan je bio čas glume što smo imali sa profesorom i takođe su audio-vizualne umetnosti bile zabavne. Naučili smo nešto novo. Za sada je sve super kao što je planirano. Ovi novi časovi su odlični. Privlači me gluma, privlači me scenski nastup i tako to. Želela bih u životu da se bavim muzikom, da budem filmska glumica ili tako nešto slično. Profesori su super. Časovi su baš onako kako sam ja zamišljala. Ovo je samo, dakle, jedno od nekoliko odeljenja učenika prvog razreda. Koliko je ukupno đaka u ovoj novoj generaciji Pirotske gimnazije? Pet odeljenja, ukupno 110 učenika, u društveno-jezičkom smeru 30 učenika, u prirodno-matematičkom smeru 29 učenika, u audio-vizualnom, u specijalizovanom odeljenju za učenike sa posebnim sposobnostima za audio-vizualne umetnosti i scenske umetnosti 15 učenika, 14 učenika u bilingvalnom odeljenju i 20 učenika, dakle, maksimum u specijalizovanom odeljenju za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Veoma dobra generacija. Ono što bih izdvojila jeste da sada prvi put posle nekoliko godina imamo 20 odeljenja u školi, ali posle nekoliko godina jedno odeljenje društveno-jezičkog smera u prvom razredu. Prosto najbolja deca iz ove oblasti u gradu su u ovom odeljenju, veoma jak smer i veoma jaki učenici. Pomenuli ste sada i bilingvalno odeljenje, to je već tradicija Pirotske gimnazije i to je samo jedno od odeljenja koje su uključena u brojne međunarodne saradnje vaše škole. Stiže novi lektor u gimnaziju? Da, stiže novi lektor, lektorka tačnije, 4. oktobra očekujemo goste sa Francuskog instituta i novog lektora. Nadamo se, dakle, novoj uspešnoj saradnji, još da kažem, što je vrlo pozitivno za školu.
školu, pored postojeće grupe profesora koji su u bilingvalnom programu, imamo nekoliko profesora koji do sada nisu bili, a izrazili su želju iz predmeta geografije, matematika, čak i srpski jezik, fizičko vaspitanje, da se uključe hemija, da se uključe u usavršavanje na francuskom jeziku, i oni su se već prijavili, i kada budu krenuli đaci da rade sa lektorom, krenuće i nova grupa polaznika profesora za francuski jezik. Francuska, Rusija, Severna Makedonija, to su neke od zemalja sa kojima za sada imate međunarodnu saradnju. Kakvi su planovi i koliko se uopšte može planirati nastavak ovakve saradnje u aktuelnoj epidemiološkoj situaciji koja se menja, pa možemo da kažemo slobodno iz dana u dan ovih meseci? Tako je. Mi smo i prošle godine u budžetu za školsku godinu i godišnjim planom rada škole planirali ove ekskurzije i ove razmene, međutim do njih nije došlo zbog toga što je bila takva epidemiološka situacija. Planiramo ih i za narednu školsku godinu, a vidjet ćemo, sve zavisi od epidemiološke situacije, uslova i uputstava i mera koje nam nalažu krizni štab i ministarstvo. Hvala mnogo na ovim informacijama. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, školska godina u gimnaziji odvija se bez problema uz poštovanje svih mera. Eto da kažem za kraj da je Pirotska gimnazija osnovana 1879. godine u zgradi u kojoj je danas i od 1907. godine u planu i rekonstrukcija ovog zdanja koje je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša.